Grlimo srcem sve male borce koji vode svoju životnu borbu. Čuvajmo sećanje na sve male borce koji su nas prerano napustili. Moto je staropazovačkog udruženja Zagrli srcem Nikola Vulinović, koje je u nedelju organizovalo humanitarno veče zabavnog karaktera u Staroj Pazovi. Pored glumca, reditelja i televizijske ličnosti Dragana Marinkovića Mace, predstavili su se članovi kabarea Tri Soma. Ove akcije su jako humane i to je nešto što smatramo da je najvažnije za jednog čoveka, da bude human i da bude unutrašnji ispunjen. I evo, svaki put kada radimo neke ovakve akcije, na kraju i radost ljudi i ta pomoć koju smo pružili nema cenu i to je ono što nas pokreće da i dalje radimo ovakve akcije. Meni je jako drago jer za ovakvu situaciju mogu da dam i više od 100%, što mi i velika želja bila. I hvala divnoj publici koja je sve to znala da isprati. Od prodatih ulaznica i dobrovoljnih priloga prikupljeno je 163.000 dinara i 330 evra koja će biti usmerena za pomoć deci oboleloj od raka. Organizatori su izrazili veliku zahvalnost svima koji su se odazvali akciji jer je pozorišna sala bila puna gledalaca. Razlog zašto sam se uključio je svakako Ljiljana, koja je žena sa fantastičnom snagom i koja zrači i mislim da svi od nje treba da učimo kako se treba ponašati u životu. Mi, nažalost, imamo iskustva iz neke naše životne borbe i znamo da su Pazovčani ljudi koji vrlo rado izlaze u susret i pomažu. Meni je puno srce što je moje srce verovalo u sve to. I dalje veruje i ja sam sigurna da ćemo mi biti na ponos Pazovi. Svi smo večeras uspeli, rekla je Ljiljana Vulinović. Sljedeća humanitarna akcija ovog udruženja bit će 28. marta, kada će svoj program izvesti članovi muzičke škole Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević i studija T-Art.